Pčele, šta misliš, hoće da, da se pojavi nešto na tom ukletom jezeru? Pa, s obzirom kako smo prošli u prošlom klipu... Nešto izlazi. Pomeri se, pomeri se! Oh my god, čele! Oh my god! Ovaj kap. A, vidi, vidi, vidi. Oh my god! Oh my god! Ajde. Vidi, vidi, vatru, vatru, samo se ona puši. Dobro došli, braćo, i na ovom kanalu, ja sam Stefan Eta, brate, danas najnovi video. Ljudi, danas radimo novi klip, znači ljudi, danas radimo, kao što možete vidite po nasu klipa, bavimo se ponovom temom balkanskih misterija. Da, ljudi, znači ovo radimo drugi put sa Čaletom. Prvo, prošli put smo radili balkanske misterije, ukleto groblje, sada radimo, ljudi, isto to, samo što sada radimo ukleto jezero, znači više sad idemo na jezero, nećemo više da idemo na groblje, zato što ste vidjeli sve što se izrašavalo tamo, tako da... Ostavite ljudi like i subscribe obavezno, znači idemo do 10.000 do nove godine, tako da obavezno zovite like i subscribe, da probamo na ovom klipu da dođemo do nekih 1000 lajkova, tako da ljudi sa mnom je trenutno Čale, Čale predstavi se. Čale predstavi se, Čale se predstavio već prošli put. Ništa ljudi, hvala vam na svima na podršci u prošlom klipu, svima vam koji ste Stefanu poželili, meni je brzo oporavak, jel te? Inače, ajde, da kažemo par reći o tome, još uvek čekam na neku operaciju, nije važno na koju, zbog korone se to odlaže, ne znam tačno uopšte koliko će to da traje. Ja trpim koliko mogu, mislim, uzet ćemo sad neki par tabletica da bi mogu da izdržim da snimim ovo sa Stefanom, pošto me on zamolio. Kaže, ljudi su nevjerojatno podržali prošli klip, ajde da probamo. 2.500 pregleda za manju nedelju dana. Dobili smo 100 pratilaca na tom klipu, imamo, ne znam, oko 400 lajkova skoro, tako da baš ono super prošao. Inače, pozdrav u klipu su dobili ovi ovdje ljudi. Ako vi želite pozdrav, što je potrebno jeste da lajkujete ovaj klip, subate se na kanal i obavezno me zapratite na Instagramu. Znači, evo imat ćete ovdje sliku i ovdje će možda negdje da vam piše. Dole link u opisu, specijalan pozdrav je dobio ovaj lik ovdje, tako da eto ljudi, to je to. Inače, Čale, ajde ti ljudima ispričaj za ovo jezero, šta smo sve čuli, šta se sve izrašavalo, šta se pojavljivalo, bukvalno to. Pa ništa, mislim, novine su razne pisale, možda ću moći ubacim tu edit, a? Šta? Pa članke iz novina. Ma imat ćete pa, slike, tu, da, tu, da, tuda. Vidjet ćemo editor da to sve sredi. Vrlo često u letnjoj sezoni, uglavnom kada je kupališna sezona, ljudi se kupaju i jednostavno nestanu u vodi. Ne gubim se svaki trag, tek poslije par dana uspeju nekako da pronađu njihova tela, jer misteriozno nestanu. Tako da već godina, dugi niz godina se to dešava, kad znam za sebe, eto ja sad punim 35 godina u decembru. Ja sam Čale čuo da su se pojavljivali neki, neka morska čudovišta, zadalje ne znam šta se dešalo, znam da je u nekim jezerima neke kao bunari, onda to privlači ljude, bukvalno moraju da se udave ako se kupaju u tom jezeru. Da, to se zovu virovi koji te jednostavno usisaju kao neki vrtlog, ne znam ni sam, inače to je Veštačko inače, jezero. Inače, samo imamo ovdje promjenu u novom videu, u današnjem klipu mi ovo snijamo danju, ne noću, zato što ne smijemo da idemo na jezero noću, možemo da se udavimo, da upadnemo negde, znači nećemo da rizikujemo nećemo to. Nećemo sigurno da se kupamo, nismo ludi, ja se tamo nisam nikad okupao, jako hiljade ljudi godišnje tamo ide da se kupa, desetak sigurno godišnje nestane. A dobro, ne kupa se mnogo njih. Pa, kupa se, zato što je, ne mora da plati, jer te nisu to bazeni za čude. Tako da, šta je još zanimljivo vezano za to jezero? To je Veštačko jezero, normalno, koje ima branu, ljudi su ga napravili. S tim što su napravili veliku grešku, kako kažu, legenda, da je tu bilo tursko groblje i da su morali da potope to groblje da bi ih mogli da naprave to jezero. E, sad oni su, izgleda da je to bila greška, da se neko sveti, tako ljudi pričaju, da su duše ljute, zato što je čovjek to uradio, to nikako nije smjelo da se uradi, ali jednostavno izgleda da nisu imali rešenje tadašnje vlasti, sad ne znam tačno kada je jezero napravljeno, to jest brana, kad je sagrađena, moram taj podatak da izvučem, i
eto, već, ja ne znam, sigurno 20 godina unazad ja čujem priče na TV-u, a udavio se ovaj, udavio se Ima dosta ljudi priča gde se neku udaju, gde su se neka misteriozna bića pojavljivala i dosta ljudi neće da poveruju to, zato što oni dok ne vide to svojim očima, oni to ne veruju. E, sad ima Mora to njima da se desi da bi oni poverovali u te priče. E, sad postoje drugi deo priče, da nije, da to groblje nije krivo, već da su krive tu neke druge stvari. Navodno neka misteriozna čudovišta, kao što ste čuli za ono čudovište čuveno Nessie, jel te? E, sad ovdje ne znam tačno kako su ga nazvali, neki ljudi tvrde da su ga videli, neki, niko nije uspio da ga snimi. Naš zadatak je danas da mi snimimo kamerom to, da vidimo nešto da će da se desi, da će nešto da se pojavi. Pokušat ćemo nekako da ga istaramo iz vode, bacit ćemo neko kamenje, cigle, nešto, bilo šta, da pokušamo samo barem da snimimo nešto, tako da ono... Da, trudit ćemo se da ovaj klip bude što zanimljiviji. I naravno, ljudi, ostanite do kraja klipa, vidite tek avanturu, šta će sve dalje da se desi. Da, nemojte da izlazite za premijere, nema potrebe da premotavate. Ako se sad na premijeri, evo, lajkujte da. Premijeru, idemo do 200 lajkova. I auto, ako nismo još da prošli 100 lajkova, na 100 lajkova delimo da, evo, odmah da vam kažem sad. Da, delimo moda. Dobro, mod nam nije toliko važan. Važno je da odgledate ceo klip do kraja. Da vidite šta će da se desi, znači ovaj da, klip će znači, nije mnogo... zanimljivo, nije zanimljivo da premotate klip do 15. minuta pa da gledate dešavanja. Nego treba da budete uvedeni u cijelu priču. Evo, ja sam vas upravo uveo u priču. Sada ja i Stefan idemo do auta, palimo auto, krećemo. Da vidimo. A, snimit ćemo deo puta, premotat ćemo jedan deo puta, normalno, da ne bi bilo dosadno toliko. Kad budemo u autu, kada budemo putovali, vama će da bude ubrzan snimak, da vas to mnogo ne smara, ali uglavnom gledajte do kraja da možete vidjeti ceo put, šta se sve izdešavalo, tako da ono, tako će li? Da, normalno. Kad stignemo, vidjet ćemo šta nas očekuje. Nećete vidjeti šta nas tamo čeka i da nas uopšte nešto čeka, mi nemamo pojma. Da, ne možemo ništa da očekujemo. Da, jer moramo da idemo sa druge strane jezera, ne tamo gde su kupači, nego već mora da idemo kroz jedan šumoviti deo. Ne vjerujem da će iko tamo da se šumu, kupa. Moramo tamo da prođemo, da bi mogli nekako da uhvatimo, jer neće sigurno da čudovište bude tamo pored ljudi, svako da ga vidi, normalno, da. Logično, jel te? Tako da ćemo morati malo da se probijemo kroz neke šume, kroz neke putiće i ovaj, vidjet ćemo. Sumnjam da siko kupa, mislim da će da bude dosta dece, zato što tamo ima neke ljuljaške, neke onaj dječi nešto tamo. Da, neke... za decu, mislim, to je... Ali niko se ne kupa, mislim, niko ne bi trebao da se kupa. Još je sad krenulo jesen, znači, da, hladnije je vreme. Dobro, tako, mislim, Stefane, da ne moraš više da dužiš ovaj uvod, već vidim da su izašli neki sa premijere. Ostanite do kraja, ja vas posmatram. Da. Da, gledamo vas na premijeri. Tako je, ljudi, tako da ništa, ljudi, odlučili smo ja i Čalić. Ja, idemo, ja palim auto, ti vidiš. Ajde, ljudi, znači sada palim auto, ja i Čale, znači sad samo da se obujemo, spremamo se, bukvalno je ono, ljudi, to je to. Tako da ostavite do kraja klipa, krećemo sad ja i Čale u akciju, bit će vam ubrzan snima kada se budemo vozili. Tako da, ljudi, ono, to je to, mi sada krećemo. Znači, ljudi, krenuli smo. Idemo na taj put, znači, pokušat ćemo da odemo do tog ukletog mesta, kao što ste mogli da čujete u početku klipa. Znači, idemo, ljudi, do tog ukletog jezera da vidimo šta se dešava, da vidimo da ćemo nešto da pronađemo. Naravno, ljudi, tu sam sa Čaletom. Da, da. On vozi, tako da Čale, pridrži kameru da se vežu. Nismo se vezali, nismo se ništa spremili. Tako da, ljudi, sad ćemo da se vežemo i krećemo na put. Da. Mogli ste da čujete u uvodu šta smo sve rekli. Znači, danas krećemo preko dana. Znači, ljudi, da sad... Ne bih da rizikujemo da idemo noću kao prošli put. Svašta mogli nešto ste da vidite šta se, mogli ste da vidite šta se desilo prvi put, znači, brate, video, mogli ste da vidite, pojavio se duh, brate, na jedno mesto, tako da, ono, to je to. Na dva. Na dva mesta. Eto, Čale, tvrdi da je... Koliko vriskova, šta sve ludilo. Da, ljudi, ako ne znate... Ovo mi je glavu Znači, ljudi, videli su šta se sve desilo prvi put, znači pojavili su se neki duhovi, znači... E, moramo, Stefane, opet da sipamo gorivo. Opet moramo da sipamo Ista gorivo. Ista priča. Znači, ljudi, ponovo moramo da sipamo gorivo, sad treba da sipamo 150 litara, ne 20.
zato što idemo sad još dalje, brate, tako da ono, to je to. Sad ćemo ili da pauziramo snimanje dok moj čaj ne sipa gorivo i onda, brate, čujemo se za sekundu. Evo je jedna lepa fontana. Ne znam stvarno šta će da se bude na tom ukletom jezeru, da li će nešto da se pojavi, da li neće, zato što stvarno mi strašno znači. Znači sad sipamo gorivo, imamo još dosta do tamo, ne moramo ovdje da se cimamo, imamo ljudi bukvalno da putujemo bukvalno još nekih sigurno 20-30 km više, znači mnogo je dalje nego što se tiče ukletog groblja, tako da... Tako da vi ostavite like i subscribe, idemo na ovom klipu da probamo nekih 1000 like. I ljudi, znači sada krećemo, Čale konačno sipao gorivo, ali tako Čale? Sipao, ovaj Stefan je koš, tako ništa. Tako je ljudi, znači sada možete lepo da vidite put, zato što je sada dan, nije mrak, tako da uskoro zalazi sunce. Čale, šta misliš, hoće da se pojavi nešto na tom ukletom jezeru? Pa, s obzirom kako smo prošli u prošlom klipu, ništa nije nemoguće. Tako je ljudi, znači sad idemo do tog ukleta. Znači ljudi, da vam se zahvalim na podršci u komentarima. Svi ste čuli da sam ja bolestan, jel te? Neću mnogo da vam otkrivam o čemu se radi. Čekam operaciju, ne mogu da dođem na red po korone. Situacija je sve gora, ali eto, popio sam par lekića i da bih odradio ovaj klip sa Stefanom, mogu da izdržim toliko, ali ne, više ne može. Čale, znaš šta može se desiti tamo, idemo na jezero, može se udavimo negde. Ko zna, znači ljudi, sad ćemo ponovo da vam ponovo... Kad su pričali ima u novinama, svakog leta se udavi neko barem svake nedelje. Da, ljudi, znači. To je, mislim, istina, nema tu šta da se priča, samo što mi ih sada idemo da istražimo šta je uzrok toliko smrti, šta je problem, zbog čega toliko ljudi umire tu, inače po legendi. Ja sam malo jeste googlao. Nešto se desilo. Ja mislim da je dubina jezera preko 20 metara tu negde. I legenda kaže da te duše tu koje su sahranjene uvlače, bukvalno plivače, jel te, koji se kupaju tu u sezoni. Sada je već oktobar, naravno, više nema kupanja, mada je i dalje toplo. Tako da... Ljudi, tamo ima i dosta bunara, tako mu... Mirovi. E, sad idemo mnogo goloti. Da, Čale, koliko ćemo lajkova na ovom klipu? Pa ajmo 500. Ajmo 500. Ajmo 500. Može do 500 lajkova, tako da ljudi... Može, mi to lagano. Inače, prošli klip ste inače ljudi lepo podržali. Lepo ste podržali, lepi lajkovi, lepi pregledi. I dobili smo 100 subscribera od tog klipa, tako znači... Da, 100 subscribera smo dobili u jednom danu kada je klip izašao. Prosto nevjerovatno. Obaramo rekorde. Obaramo i napreduje velikom brzinom, ako ovako nastavi, ja mislim da može da dođe do 10k pre kraja godine. To je cilj. Evo, Stefan, snimi sada na ruku, molim. U kutke rupe, znači ljudi... Evo ga fazan, zoomiraj. Evo ga fazan, znači... Da, da ga zgazim, da prešmo kuće. Evo ga ljudi, fazan, znači zoomirao sam ga. Uri druga. Beži. Pazi da ga ne zgaziš, Čale. Tako je lep. Jeste. Tako da ljudi, tamo je mnogo opasno, inače... Da ja sam ljudi po pregledima video da mnogo volite misterije, tako da smo ja i Čale odlučili da napravimo i drugu epizodu. Inače, misterije prati malo starija publika. Ako tako, je neko stariji od 18 godina, a verujem da vas već dosta vas ima koji je stariji od 18 godina, neka napiše obavezno u komentarima koliko ima godina, da li im se sviđa ovako nešto. Inače, moj neki plan je kada ozdravim, kada sve to prođe, mislim, da će Bog da ozdravimo, tako.
da tamo sljedeće godine krenimo u neka veća istraživanja, ne samo ovdje po gradu. Da, pa, primjer... i ova čale nije u gradu. Pa dobro, 10 km nije neka daljina. Ali ja planiram da odemo... Malo je dalje od, još, od ukretu groblja. Ja bih otišao 500 km dalje, da odemo u Bosnu, u grad Visoko, da istražimo piramide. To je bio plan još prošle godine. Nismo uspjeli da ga realizujemo, zbog nekih problema, ali ja se nadam da ćemo već sljedećeg leta uspjeti tako nešto. Taman da svi fanovi bolji poste, koji znam da Stefan ima dosta fanova i poste. Jedno 25% pratilaca. Da, pozdrav za celu Bosnu. Bosnu, za Hrvatsku, Makedoniju naravno. I Srbiju. Srbiju, ja, naravno, Crna Gora. Čak imamo pregled iz Maroka, ljudi, nećete da verujete. Došlo je 10 pregleda iz Maroka na klipu za misterije. Ja sam se frapirao. Pradali. Evo ga spomenik, tako da sada možda lepo da se vidi, ne znam. Uglavnom, ljudi, idemo sada na ovaj ukleti put. 8 minuta i nešto. Znači, i ovdje ćemo da stopiramo i... Znači, ljudi, idemo sad na ovaj ukleti put, idemo na ovo jezero da izvidimo situaciju, da imamo šta se tamo pojavljuje. Čuli ste priču na početku klipa šta se sve izdešavalo, tako da mi idemo, ljudi, tamo. Ajde, javit ćemo se kad pređemo još neki 5 km. Da, ljudi, znači, kad pređemo 5 km mi vam se javljamo, tako da, ljudi, čujemo se. Ljudi, znači, sada stigli smo. Ništa nismo mogli da snimamo zato što ništa nije bilo zanimljivo, a i kamera nam se malo ispraznila. Tako da, sad zaključavamo auto. Znači, stigli smo na ovo mjesto posle nekih 2 sata vožnje, znači... Ma nema 2 sata, prije. Ne znam koliko ima tačno, ali mnogo duže smo vozili nego što smo išli do ukletnog groblja, znači... Da, hteli smo malo da skratimo, da ne bude dosadno, pošto znam da će da premotavate većina vas vožnju autom, to je vjerojatno, jel te, to je smora, a? Da, tako da, ljudi, sad ćemo mi da krenemo, kao što možete da vidite. Čak, tu smo ja i Čale. Samo da ga nanosimo. Evo ga, tako da, ljudi, to je to. Inače, Čale, možeš i ovdje i dokreneš da vide ljudi kakav je ovdje prelep pogled. Znači, stigli smo. Da. Vidite kako je ovdje lep pogled, sad ljudi sledi malo... Planinarenje. Da, znači, sad moramo sad malo da prešacimo. Znači, ljudi, evo, da vas ne smaramo, upalili smo ponovo kameru zato što tamo nismo mogli da prođemo, pa smo morali da idemo drugim putem. Sunce se spušta, malo će da smeta kameri. Inače, Čale, sad je veoma čudno, jeste da je dan, ali dosta ljudi ovdje ima. Ne znam zašto, možda oni nisu čuli za ovu priču. Čudno, ovdje dolaze ljudi, znači... Dolaze ljudi na rekreaciju. Možda idu na neki, ne znam ja, nešto... Na izlet. Da, na izlet. Jer kad, ljudi, kada se popnemo gore, očekuje vas nešto fantastično. Znači, ne, ne izlazite sa premijere. Ako ste na premijeri, sada pišite ide ga, sad. Da. I lajkujte obavezno premijeru, da dođemo do 200 lajkova dok se ne završi premijera. Čekaj, samo ćemo da izbijemo. Ne izlazite sa premijere, kada se popnemo, očekuje vas šok. Da, znači, da, bukvalno šok. Tako da, ljudi, vidjet ćete. Vidjet ćete sve. Inače, pišite mi da li više volite da snijamo misterije danju ili noću. Ja iskreno, ljudi, više volim da snijamo ovo danju, zato što se lepše vidi i bolje i osvjetljenje i sve se bolje vidi. Jer ali, ako je ovo ukleto, znači nešto ti treba da se pojavi, tako da ono, to je to sad. Ne može baš svaki put da se snijemo noću. Da, ljudi, znači ne može nije baš svaki noć. Mi moramo da vodimo računa svoju bezbednost. Ode na ovo jezero da dođemo noć, ništa ne bi ni vidjeli, mogli bi da upadnemo i to je to. Da vide koliko je uspon. E, sada, ljudi, čekaj, Stefane. Sada se spremite. Da vidite najjači kadar. Najjači kadar. Šteta što nemamo dron. Šteta, malo što nemamo. E, 3, 4, bum! Aha! Oh my god, ljudi. Oh my god. Znači, vidite koji pogled.
Gledajte, Vita. Čale, mi na koju stranu sad mi dobijem? Sad moramo da idemo levo. Da, idemo levo. Tamo gde su plivači. Turisti, ko već. Znači, vi vidite, tamo surke. Imaju neka deca, ali niko se ne kupa, zato što znate što. Znaju što. Znate da je hladna voda, a znate, vidi ima dosta bunara, da mogu ovako da se daje. A te misliš da to svi znaju? E sad, ovo je ti veliko ti misliš da ja i ti, ako ja i ti znamo, da znaju svi. Pa ne, ne, ne. Čekaj. Sada nas očekuje. Ovde malo je zivi put. Hvala svima koji su uz Stefana u ovim teškim trenucima, hvala svima koji su uz mene. Znači da vas zamolim, ja to nisam molio nikada, ali ostavite like zato što ovo radimo sve zbog vas. Šta god da ostavite. Mislim da je zaslužilo like za svako ovo, šta god da ostavite. Za putovanje i sve to. Oh my god. Aha. Za sad čale ništa nije strašno, znači ništa ne vidimo čudno. Jezero je kao jezero, normalno tamo sa one druge strane imaju onaj dinosaurus i deca si igraju. Ali ovde gde smo mi nema nikog. Da li mi, šta misliš da siđemo do vode dole, a? Pa ajde će. Ne znam, ne. Da li pa ne? Pa neće. Da se ne okliznamo pa da upadnem u vodu. Nije nam ovde baš stabilno. Nije baš stabilno, tako da ćemo na sa druge strane. Strogo zabranjen pristup. Znači da ovde je sajla, vidiš. Tamo ljudi su. Ovde je bilo Siđo. Iz Tubera. On je ljudi odande čak. Ja ljudi ne bih smio da prelazim. Upadnem u vodu, beži šta može sve da se desi. Sad je malo ređa šuma, sad možemo da snimimo. Sada ćemo malo da priđemo vodi tamo s one druge strane. Sad ćemo da vidimo gde može, evo vidimo vamo već. Da bacamo neku kamenju u vodu, čisto da vidimo da će nešto možda da izleti neka ogromna životinja, da. Neki karakun, šta može sve da bude. Pogledajte sad ove kadrove. Ovo je pogled od $1,000,000. Pogledajte koliko je to jezero. Uzeo sam ovo, sad ćemo da bacamo ovu vodu. Možda da ima nešto. Da nađemo pogodno mesto gde možemo da priđemo malo bliže. Znači, ljudi, nema ništa, ne izlazi ništa iz vode. Ne izlazi ništa, dosadno. Ali, ljudi, idemo dalje, pauza pa idemo dalje. Znači, ljudi, došli smo ovde, znači, to je to. Tu smo na to mesto, odavde su uglavnom krenuli plivači. Znači, ljudi, sad ću ja da bacim ovu stiku, vodu bimo čisto da će nešto izleti, pošto imali i eto. Da imamo čisto da će nešto da se pojavi, da će nešto da u nazvom, tako da ono, to je to. Znači da ćemo ovo da bacimo. Znaš koliko se vode treba. Oh my god, Stefane. Oh my god, nešto ide. Nešto izlazi. Pomeri se, pomeri se. Oh my god, čule. Oh my god. Beš, beš. Nešto izlazi iz vode, ljudi. Jeste videli ono? Čao je pravilno! Beži, nešto šiš, beži! Beži gore, beži gore! Evo, šta pojavimo? Idemo, idi desno! Čao je šta je ono? Izgleda da je to. Ali ovi... Ovo je čudovište neko. Čudovište... Samo sekunda. Aha, komarci počinju. Oh my god, ljudi, znači još ti me uvodi. Šta se ono dešava, ja... E, gledaj, tamo neki ljudi kampuju, pogledaj. Da. Su šatori. Sada bre, čuješ neki zvuk? Na nebu, nešto se čuje. Aha. Legat. Može to da bude. Okej, čale, znači... Evo, Stefan pokušava da se spusti niz ovo brdašce, malo. Moramo da dođemo. Ne može, Stefane? Ja se držim iza kraja. Da, drži se. Znači, ljudi stigli smo i na drugim, sa drugom delom, na drugim delom. Ajde, Boga, gdje da se kliznemo. A kako ti misliš da mi pobegnemo odavde ako bude nekih problema?
Ne znam. Čele, čuješ nešto na nebu, nešto zuji? Da, gledaj kako se onda nešto pomeri. Pa ljudi, možda ono čudo više što smo vidjeli prvi put. Čele, što ste da leti tamo iz daleka? A, vidi, vidi, vidi. Vidi, vidi, vatru, vatru. Tamo se ona puša. Vidi, vidi, vidi. Ide ka nama, ide ka nama, ide ka nama. Beži, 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 beži. Beži, beži. Neka, staje. Ma beži bre, baš mi prigaš, daj, beži odavde. Oh my god. Daj, ali daj smo uvatili. Kako je to moguće? Veći, desno, levo. Levo, desno. Idi desno, idi desno, idi desno. Stefane. Oh my god. A meni nije jasno šta će jaš daje. Bljuju vatru po vodi, mislim, nema logika. Ali ja sam samo vidio tu aš daju i tako nešto slično po filmovima. God. Čekaj, uhvatim. Samo da uhvatim ovu visinu. Kako ona može da se pojavi u starom životu? Mislim da se bli... Aha. Oh my god, evo ljudi, imamo ovdje neki most. God. Ljudi, ja imam 35 godina, a prvi put dolazim na ovo mjesto. Oh my god. Čekaj, ovo Stefane moram lepo da snimim. Vidite ljudi, ovdje ako padnemo ovo završi karijer. Idi ti preko mosta, ja ću tebi snimim kako si ti hrabar, ovo ono. Samo niđe vode. Gdje je voda? To je vjerovatno kad padaju jake kiše da se sliva. Sad ne znam da li možemo da priđemo lepo od njegu. Sad moramo... Možemo ovdje dole. Ako zove? Samo da proverim. Ajde, ništa, ajmo malo pauzu da... Dok ja istražim ovdje. Ajde, Stefane. Ovo je planinarenje. Inače, imam ideju za još jedan video, Stefane, koji bismo mogli da snimimo. To je na onim... Ona misteriozna crkva iz 13. veka, koja se nalazi na stenovitoj planini. Nije mogu, možemo i tamo gdje. 30 km odavde, ali na onim stenama. Ja mislim da bi to isto mogli da istražimo. Ali... Ako ovaj klip se kupi 500 lajkova, pravimo nastavak. Ma, ako ovaj klip dobije bilo kakvu donaciju, ću pravim ja nastavak. Ljudi, skup kontent, skup, pričao sam. Ovakve stvari zahtijevaju velika ulaga. Čale, čuj se, pa samo se čuju neki talas i kao da je da sprati ono životinja. Beži, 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 beži. Šta je ono što, što je čuo? Ne znam, ništa, šušno, ništa, šušno. Ništa, šušno. Oh my god. Oh my god. Možda možemo dole da siđemo, a? Teška pasta. Da se zvuk liznem ovdje. A? Nemoj, nemoj. Šta mislite ljudi, da li da rizikujemo? Nemoj. A? Neću. Hoće. Neću. Moramo da rizikujemo. Neću. Ja ljudi da sam ovdje da se spustim pašta. Pogledajte koja visina. Ja sam odlučio da se spustim dole do vode. Možda ću da uspijem da uhvatim. Molim. Za sad ništa. Ali... Oh my god. Čekaj, čekaj. Stefane. Zašto sve moram ja? Oh, oh, oh. Oh. Auh, koje planinarenje. Ovo je stvarno nevjerojatno. E, Stefan, imaš put ovamo, idi još naprijed. Ajde, Stefane. Evo ga, Stefan, polako se spustio niz ovo brda. Stvarno je ovo naporan klip. Ja sam, ljudi, mokar još više nego kad smo snimali onaj prošli. Ajde, Stefane, ajde. Jak si ti? Sve za svoje ljude. Najjači kontent na Balkanu. Ovo još niko nije radio. Pogotovo sa svojim ocem. Stefane, drži se snima da ja siđem dole. Ajde. Pa ću da ti dodam ja ruku. Ne, ja ne smijem da se spustim. Ne. Moramo da ubili uhvatili ponovno ono. 100% se negdje krije. Čali, opet se čuje voda. Pa šta se približavaš ako ju čuješ da nešto može da se desi? Čuje se nešto, čale.
Oh my god! What the fuck? Nestalo, Čale! Čuju se opet talac neki. Vraćaj se, vraćaj se bolje, vraćaj se. Se opet ono pojavilo u vodi kao malo pre, a? Čale, opet se čuje nešto. Znači, čuje se nešto, opet ide kao nešto da ide po nebu. Eno. Oh my god! Ljudi, šta je ono, šta je ono? Oh my god, vidite kako leti. Beži, Čale, beži, beži, beži. Oh my god, ljudi, znači, znate kako je ovde strvna. Blizu je. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, ljudi. Šta je, Čale? Šta je? Šta bilo? Šta? Beži, beži, ne spasi se. Šta se dešava? Šta je se dešava? A šta je bilo? Nešto mu patilo za nos. Oh my god! Možda je ono čudovište. Oh my god, ljudi. Znači... Čekaj, Čale, šta se, šta te povuka za nogu? Nije mi dobro. Dođi gore. Ne možeš to sve što moraš da se popenješ ovde na put, brate, znači, oh my god. Ljudi, znači sad vidite da radimo sve ovo zbog vas. Tako da Čale tu nije dobro. Nešto mu se dešava. Ne, nećemo staćati. Šta mi te zna? Da, da, da se vratim mi tamo, a? Hajde. Čekaj. Oh my god. Stani. Čekaj. Znači... Stani, čuješ? Čuješ onaj vrisak? Čuješ onaj vrisak? Beži! Vrišti nešto, ljudi! Beži! Ako ono vrišti? Beži, brže, trči, bre! Trči! Aaaa! U su noć! What the fuck? Beži! Šta je ovo, ljudi? Ne! Ajde, Čale, beži! Beži! Oh! Oh my god! Paši! Trči! Da nećeš sad! Samo pravo! Kako samo pravo? Znači da se sakrimo negde? Ajde. Idemo gore u šumu, šta misliš? Gdje? Neki glasovi, šta je ono? Eno ga tamo, onaj most. Oh my god. Ja mislim da tamo, on tamo dolaze, oni krivici. Oh my god. Čaj. Čale. Stani, uspori se. Znači, ovo što smo pročitali nije bila lago. Nije, stani. Slušaj se, mene. Slušaj se. Sada se ovdje pojavio neki... Slušaj. Čuti, videli smo se. Idemo sad je ovdje ovaj most. Moramo da vidimo šta se ovdje dešava. Očigledno nešto kod ovog mosta nije u redu. A? Ne znam, Čale. Oh my god. Ljudi, znači opet smo se vratili do ovog mosta. What the fuck? Ja odu ispod mosta. A? Možda se nešto krije ispod ovog mosta. Ne vore. A? Ne vidi se ništa. Ovo da nađemo skrovište tog čudovište. Ono mora da ima neku svoju... Neko možda svoje tamo, mjesto. Možda i tamo, možda i tamo. Stefane. Oh my god. Stefane. Slušaj, se ovdje sada? Idemo mi do ovog mosta. Slušaj, ljudi, znači, mi se sada polako vraćamo. Vraćamo. Ovo je nerealno, ljudi, što se ovdje desilo. Znači, ljudi, ja mi se ovdje više ne vraćam. Ne bosti ste. Ovo smo uradili zbog vas da snimimo drugi deo balkanskih misterija. I vidjeli smo šta se desilo. Tako da, ja ne bi opet ovdje da se rizikujemo i da ono ponovo da se vraćamo. Zato što ne verujem da možemo isto da uhvatimo. Nikad se ne stavlja. Ovo je šuma. Ali još dva put smo išli na onog... na zmaja. Stefane. Zmaja, a zdaja i neko morsko stavlja. Ovdje smo ga malo previdjeli, je li tako? Jeste. A? Da li silazimo dole? Ne bi. A? Ja ne bi. Ništa. Upada nam nešto u oči. Ništa, ajde, evo tebi. Udjavi ti klip, ja ću. Da li će ovaj klip ikad da se završi? Možda zoomiraš, možda zoomiraš. Oh my god. Možda zoomiraš. Čekaj. Da ćemo da vidimo. Ja, poginut ću. Zoomiraj. E, vidiš? Aha. Oh my god. Eno, gledaj, eno, izlazi opet. Beži. Beži. Ne stupilo. Čel, ja gledajmo ovdje klip. Odjavi. Ljudi, ako se vam ovaj klip svidao,
ostavite nam veliki like, share i subscribe. Mi se ljudi više ovde nikada ne vraćamo zato što ste videli šta se sve pojavilo. Neko morsko čudovište, neki zmajevi, neke još doje. Ne znam ni ja šta se ono dešava, tako da ljudi. Ako sam ovaj klip svidao, ostavite nam veliki like, share i subscribe. Pokušamo 1000 lajkova, a do sljedećeg klipa ljudi imate nam veliki, veliki poziv.